tržišta ima. Nismo se dugo čuli, evo, da najavim neke nove stvari koje će se dešavati u narednih nekoliko dana. Znači, ko što vidite, napokon je lepo vreme i sunčano. Treba bi da odem napokon da sređujem čamac, da uradimo detailing jedan, da ga očistimo, ga spremimo za sezonu, da se promeni ulje. I da vidimo kako će to sve izgledati ove godine, da li će imati još nekih većih problema ili ne. Uglavnom, to je sledeće po redu. Također, imat ćemo još jedan novi projekat za detailing. Tako da radit ćemo na jednom, možda i čak i dva auta nova, vidjet ćemo, nešto sam pregovorima s nekom ženom također, ali nije bitno. Glavnom i to će biti također jedan zanimljiv projekat i to je to, tako da vidimo se uskoro. U vodu malo se proba da se zameni ulje i se spremi za ovu sezonu. Da probudimo polako ovu zver. 5.0 motor. Treba povežemo baterije i da se promeni ulje. Kako ste mi
šta se radi danas. Ovaj, nadam se uživati u današnjem danu. Rear left tire. Mislim da dobio sam ovaj mesič da mi je zadnja leva guma izduvana. Morat ćemo na pumpu da proverimo to, ne znam šta se dešava. Uglavnom, danas radim, vozim se ovaj ka aerodromu. Super je vreme, međutim, ovaj, eto, nažalost moram da radi. Šta ćemo danas raditi, verovatno, da proverim čamac. Spustili smo ga već u vodu. Ok, radi, osim što gubi nekad snagu i onako leru radi neravnomerno, tako da mislim da ću morati promijeniti svećice, kablove, razvodnu kapu, ovaj, sitnice još neke. Uglavnom, to će se zameniti, nije to neka investicija, možda sve ukupno nekih 100-150 dolara, tako da, eto, to ćemo da promijenimo pa ćemo ga testiramo ponovo. A umeđu vremenu smo polirali od mog drugara ovaj Mercedesov Sprinter kombi i ispao je vrhunski, uradili smo onu keramičku zaštitu. Da. Biznis je počeo polako da se razvija. Sljedeći projekat će biti moj auto, tako da ću snimim do detalja šta se sve radio na auto. Na kraju dana i ovo je moralo se desi. Dobro, idemo kupimo nove gume, svakako su loše. Šara je užasna, tako da ovdje po strani je... Evo je rupa. Tako da to je to, vreme je za nove gume. Igram sa čamcem, ne znam koliko me čujete jer baš duva ono jak vetar, ne sagnući se malo ovdje dole. Uglavnom, ovaj, ja mislim da imam problem sa karburatorom, pošto ono čista mehanika. Sad ću da skinem ovaj filter za vazduh i da tu malo naštelam karburator koliko god mogu. Ovaj, pa ćemo vidimo kako će da radi posle. Uglavnom, ono, malo je gubio snagu dok se vozimo i ono ne radi ravnomerno u leru, tako da... promijenio sam sve živo, svećice, filtere, ulje, sve živo, bukvalno osim eto karburatora. Mislim da ovaj
smeša, znači benzina i vazduha nije kako treba, mislim da preliva, tako da sad ćemo to malo naštelujemo. Očistio sam karburator iznutra pre neki dan, prsku s onim sprejevima, tako da sad ćemo malo da štelujemo ovde. Znači, karburator, ne znam da li još ima, pokušat ću da mu naštelujem ovu klapnu za vazduh, pošto je ona nešto kao zaglavljena, čini mi se, tako da ona bi trebala da, kad je hladan motor, trebala bi da bude ovako gore, međutim, ne vraća se. Tako da vidjet ćemo šta se s tim dešava. Ništa, to je to. Mislim da sam naštelovao motor. Hajde vidimo da li će da upali. Na pola ključa, sve kako treba. Ima tu još jedan mali problemčić, ali to ću da rešim. I to bi bilo to. Mislim da je spreman za ovu sezonu. Da uživam ovog leta kod ljudi. Thank you.